Da sam znao, džipom bi ovde izašao. Ovo će biti iskušenje za mene. Ali dobro. Kako beša ono. Ko se dima ne nadimi, taj se vatre ne ogreje. Ako novinar ne krene gde su ljudi, nikad neće razumeti život na pravi način. Neće. U redakciji grejanje krenulo uz pivo. Evo ih. Ljubinka, gde smo mi sad? Sad idemo prema ovom putu preko vinograda. A ovo je sad probijeno ili? Sad, to je bilo, ali bio je nekakav putić do tamo, do one jaruge. Pod jaruge je bila... Tu su parkirali bili su oni klizište. To klizište je sanirano, pa preko to klizište idemo, pa preko potpornog zida, pa preko vinograda i stižemo. Ovo je komšija? To je komšija, taj... Vi ste komšija, dobar dan. Ja sam komšija, ali vlasnik ovog vinograda je moja supruga. O, dobro. Ne, mislim, ona će da nam da bolje informacije. Ma dobro, kažete mi, rekao se da tu bio parkiran. Ovdje su bili parkirani ove dve mašine koje su počele da rade. I zadatak im je bio da odavde, evo gde Ljubinka stoji, pa namiš. Ovo je njihov prolaz, to što je sporno i vinograd što je bilo sporno. Znači, kad bi vi krenuli... Iako se sve ovo asfaltira, vi možete kolima tu dijeti. Pa da, oni će tu, ali će proći odande pa ovde. Neće tim putem, nego će ovde. A šta je bilo sporno? Ko nije hteo da da? Ove komšije nisu dali vinograd. Vi niste dali? Moja supruga je vlasnik vinograda i ona nije dala. Pa dobro, to je sve jedno. Dobro, nema veze, kažete što. Ima ona pravo da razmišlja kako razmišlja. I tako da su odlučili da nas mimo iđu. Da, e tako, e. To je naj... A šta, nije vam odgovarala cena ili šta? Ne, cena. Nismo hteli da nam se narušava vinograd. A, to je to. Da. Znači, vi ste rekli ne, a ovo vaša kuća? Jeste. Jeste. Svaka čast. Svako ima pravo na svoje sad. Neko može da razume druge, neko neće da razume. Baš to. A što se vi ograđujete, vaša supruga, ne vi? Nema veze. Zato što je ona vlasnik, razumete li? Ona je vlasnik i ona ne daje. Ja, na primjer, se ne pitam. Nije bitno, a co? Dobro, nije bitno. Sigurno da nije bitno. To je to, je li tako? E sad, zbog ovog vinograda se ide kako? Evo, ide se sad ovde preko ovog. Nije parasina, ova žuta kućica, tu gde je dače odavde ili odavde, ne znam. Vlasnik te parcele, Žarko Čirić, je dao saglasnost da prođu gde hoće kroz njegov plac. Za razliku od vaše supruge. On je dozvolio da bilo gde... Znači, kroz Žarkova se prolazi? Žarko Čirić. Neće da skreće, nego će da ide pored bandere. Tako je. Samo da snimim. Ide, znači, produžava put i tu preko Žarkova. Znači, ovde će da ide. Ljubinka. A ranije je trebalo od tuda da ide i da preseče tu, je li tako? Preseče ovde, jesu. Kroz vinograd? Da. I gospođa nije dala? Da. Onda će da produže ovaj put još za... Tako. 20 metara. Dobro. I preći će preko parcele Žarka Čirića. Žarka Čirića, kome se zahvaljujemo. Mnogo se zahvaljujemo i on je stvarno ispao. Da Žarko nije rekao da? Da Žarko nije rekao da. Čekali bi. Čekali bi pitanje. A ovo na upravnom sudu, šta je to? Ovo je na upravnom, upravni sud, pa kad se reši, možda za 10 godina. A šta ste vi teli na upravnom sudu? Pa oni su se žalili da im da prelazi preko. A, to je to. Dobro. Znači tu ovaj sub... Pa oni će naći, možda iza kuće idu tamo. Ja ne znam tačno kako su se dogovorili. Dobro. Možda iza vikendice. Znači tu seče, a šta, ja ću pitati Miju, to će asfaltirati oni to? Asfaltirat će. Bravo.